bez ustručavanja. Dobro večer, pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na vašoj KTV televiziji. Zapratite i naš YouTube kanal Bez cenzure, tamo možete pogledati sve emisije, dakle bez straha, bez ustručavanja, bez cenzure i naravno bez pardona, ali i nove emisije Milana Milenkovića i Skener na KTV televiziji. Slavko Nikić, moj večerašnji gost, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Hvala što ste došli. Evo, par emisija ste rekli da vam je drago da dođete ovde i meni je drago. Iako ćemo elaborirati teme gde ćemo ono uživac pogoditi jednu i drugu stranu, možda i mene, ali sigurno niko ravnodušan neće ostati. Ja sam bez vašeg dopuštenja vas nazvao mojim prijateljem i obećao vašim kolegi iz Beograda, ukoliko vi budete to demantovali i tražili da se javno izvinim, stojim vam na raspolaganju. Ja uz takve prijatelje, neprijatelje ni nemam. Da li se plaše ili mi nisu potrebni, nek drugi ljudi odluče o tome. Neke su se možda i plašili, sad ne znam, ali izdržat ću još ovo malo što je ostalo da ostanem samo Slavko Nikić. Pre nego što išta kažem, želim da se zahvalim vašoj televiziji. Žao mi je što ovo nisam uradio dok je bila živa Dana. Vi ste srpskim veteranima i dobrovoljcima bili prozor u svet onda kad niko nije hteo ni smeo. I Srbima sa prostora Kosova i Metohije. Ako uzmemo u obzir koliko smo dali vremena u poštovanju dela onih koje nazivamo vojvodama, koji jesu zaista bili srpske vojvode, onda smo se malo ogrešili o Milunku Savić, o Dadi Vujasinović i o vlasnici ove televizije Danici Radić. Njoj priznajem javno, hrabrija je od svih nas koji smo bili njeni gosti i u znak poštovanja prema vama, prema vašoj televiziji. Ovo je spomen značka srpskih veterana i dobrovoljaca koju dodeljujemo tako u posebnim trenucima. Ovo se nosi na odelu, odnosno uniformi. Izvolite. Ovde ćete vi upisati ono što treba. Ovo je značka srpskih veterana i dobrovoljaca i vi ćete, i tu imate sve pripremljeno, vi ćete to popuniti ono što je trebalo, ja sam uradio. Samo sam dužan da kažem da ova značka postoji koliko i udruženje, to je bila moja ideja, mi to čuvamo ljubomorno i ona samo na izgled liči na značku policije, na značku BIA, na značku VOA i na značku VBA. Samo se po jednom razlikuje. Tu značku još niko nije od kriminalaca dobio i zloupotrebio je. Njihove, koliko se sećam, jesu. Ta značka je ljubomorno čuvana i ovo treba da znači svim zvaničnicima da moje udruženje ima bolju kontraobaveštenu zaštitu nego svi oni zajedno. Da vam se zahvalim u ime KTV televizije i ovo ću predati njenom sinu koji je nastavio borbu. Danica je zaista bila veteran u medijskoj sferi. Ja sam napisao jedan tekst gde kada su se sve druge zvezde i zvezdice gasile na medijskom nebu, Danica je sijala kao zvezda Danica. Zato se i zvala Danica. I zato se, Boga mi, zvala Danica, opravdala je svoje ime. Tako da, hvala je o njeno ime i ovo će ostati zabeleženo, odnosno predaće se arhivu KTV televizije da ostane. Ono što se kaže i njenom sinu, a eto, srećni smo da možemo da kažemo da će verovatno ostati u nasledstvo i njenom unuku. Tako da, hvala vam na ovome. Hvala vam što sam u situaciji da to uradim ispred veterana i dobrovoljaca. Ovu emisiju mogu da počnem nekim aktuelnim pitanjima, ali vi ja vrlo dobro znamo da smo ovu emisiju organizovali na jednom ličnom osnovu, gde bih hteo da malo porazgovaramo i o vašem životu i o vašoj karijeri i o odnosu koji imate i prema narodu i prema državi i prema savremenicima i prema prethodnicima, a i prema potomcima. Tako da bih hteo da vas pitam, bez obzira što mogu jedno 10 pitanja o Kosovu da vas pitam, bez obzira što mogu da vas pitam 20 pitanja o Vučiću, o Srbiji i tako dalje. Kad vam kažem detinjstvo, Slavko Nikić, čega se prvo seti?
Prvo se setim zgrade u kojoj sam rođen. To je ulica Maršala Tita 56 u Prištini. U svakom gradu pa i u Prištini uvek je glavna ulica nosila to ime. Ja sam napisao knjigu koja nosi ime Zlatna nit. Tu sam upisao svoje detinjstvo i setim se Albanaca i Srba. To je policijska zgrada bila u kojoj sam ja rastao i gde napominjanje svakog komšije pojedinačno mogu lagano da zaplačem, jer je to najlepši deo mog života, a kao mali detalj koji bi mogao možda da upozori i ove sada koji se svete i kada nema mesta osveti. Ja sam kao mlad dečak, dečko, znači igrali smo se iza zgrade, nekim kamenom slomio prst izvesnoj fetiji. Ona je bila ćerka policajca, ja sin policajca. Slomio sam joj prst. Bolnica, gips, čudo. Kada je došao moj otac kući, istog sekunda kad je saznao šta sam uradio, uzeo me za ruku i pošli smo na sprat. Otvorio je vrata njegov kolega, nije mu bilo prijatno šta je zateko kući, ali je bio veliki čovek kakvih više nema. Ponudio je da uđemo. Moj otac je došao i rekao, došao sam da rešim ono što je Slavko uradio. Ceno je rekao, ne znam ja, kaže, šta ti imaš da rešavaš što je Slavko uradio, možeš da rešiš to i treba da rešimo ja i ti, ako si ti Slavka poslao da to uradi. Moj otac se nasmejao, normalno da nije. Ušli smo, nije dozvolio Ceno da o tome pričamo. Ugostili su nas on i njegova supruga i njegovo devetoro dece. Kada bi ovaj narod samo mogao da se potrudi da liči na to vreme, mi bi pobedili ovo. Ja sam uvek govorio, kao dokaz hrabrosti i želje da pomognemo svom narodu, tu sam nudio otvoreno i pre 15 godina Ramušu Haradineju, pošto mene zvanična država obavestila 2015. godine da je UMNIK raspisao poternicu za mnom zbog mog delovanja na Kosovu i Metohiji. Ja sam tada, želeći da pomognem i albanskom narodu i srpskom, bez obzira što nije priznato od strane Srbije i od strane pola sveta, Kosovo kao država, ja sam bio spreman da se predam i to ponudio javno kroz medije Ramušu Haradineju da dokažemo da mi nismo pravili zločine, on ako nije nad Srbima i ja ako nisam nad Albancima, ako jesmo i treba da odgovaramo. On je bio kukavica, nije hteo, ja mu to nudim i sada, ovog trenutka, i njemu i svakome za kim je raspisana poternica, ko je bio na tom nivou da se neko zainteresovao za to što smo radili u tim ratnim vremenima, ajde da pokažemo da smo dovoljno hrabri da imaju razloga i naši potomci da se hvale nama, odnosno da ima koga da ogusla sutra neko novi iz neke nove generacije. Ovo što ste ispričali dešava se, hajmo da kažemo, 20 godina posle rata. Da. 20 godina posle rata, dakle to su neke 60. godine, mnogo više krvi na Kosovu je bilo u Drugom svetskom ratu nego što je to bilo 90-ih. Mi snimamo emisiju, ajmo kažemo, skoro 30 godina posle rata ili 25 godina posle rata. Tako je. I u Prištini ili na bilo kom drugom mestu nema osoba poput vašeg oca ili poput oca te oštećene ili povređene devojčice. Kako je moglo 20 godina posle najstrašnijeg rata u istoriji čovečanstva da mirno porazgovaraju Srbin policajac i Albanac policajac tada, a sada ne mogu dečak Srbin i devojčica Albanka ili obrnuto ne da porazgovaraju, ni da se igriju, niti da se pogledaju bez neke senke u pogledu. Ja lično mislim da je grešku napravila generacija koja je vaspitavala one koji danas ne mogu da pričaju. A kako ste vi bili? Aj, zadržamo se na 60. Kako ste vi bili vaspitani? Pa, ja ću vam reći kako sam. Otkrićemo danas neke tajne koje zaista nikada i niko nije saznao. Vi ste neke od mojih knjiga imali prilike da pogledate i tako dalje. Ja sam napisao 14 knjiga. Dve su zbirke pesama. U jednoj zbirci pesma je posvećena
Ovo je odgovor na vaše pitanje i mislim da sam se odlično setio. Neću pomenuti njegovo ime radi bezbednosti njegove porodice koja živi u Prištini. Ja sam posvetio mom partneru s kojim sam radio nekada na poslovima borbe protiv krijumčara narkotika. On je bio Albanac, poginuo je jer nije pošteno zaštićen od moje države. Rastrgli su ga džipovima jer je radio poslove srpske policije. Sram nas bilo, nismo ga zaštitili. Ja sam njemu pesmu posvetio u znak ličnog izvinjenja, jer i ja sam možda trebao da budem agresivni, pa sam trebao da kažem, ako neće da posluša i da napusti taj prostor na kratko, uhapsite ga. 60 dana izmislite mu krivicu, samo ga dislocirajte, prebacite ga do Niša da preživi. Ne, naši nisu to uradili, ostavljene. I nije bilo. Hoću da vam kažem, ja sam vaspitavan tako, da cenim ono što je kvalitetno u čoveku, ali istovremeno sam vaspitavan da ne dozvolim nikada da strah vlada mnome. Da ja postupam po onom pravilu koje je neko propisao, jer on meni, ukoliko ne poslušam, može nešto da uradi. Uvek sam takvima rekao, radite vi šta možete, ja ću se braniti ti koliko mogu. To sam radio pre rata, to sam radio u vreme rata, to radim i sada. Eto, uzgred budi rečeno, jedan čovek, neću ga pominjati, u znak poštovanja prema vama lično, bio je vaš gost u ovoj emisiji, rekao je jednu istinu, iako on nije poznat u široj javnosti da mnogo istine govori, ali je rekao tada. Kaže, ma taj Slavko, ko zna, ništa nije ni radio, osim toga što je bio ubacivan u grupe albanskih krijumčara narkotika, jer je odlično poznavao jezik. Pazite, najteži deo posla, najteži u tome, on to minimizira i onda stavlja ono što on nije radio, to se nije ni zvalo poslom, on to diže. Ali njemu hvala, jer je rekao istinu, a u znak podrške svemu tome i odgovoru na vaše pitanje, ja ću reći ovo kao da smo se dogovarali, a Bog je sve dok da nismo. Ja sam bio ubačen i bio sam gost na porodičnom imanju Bedžet Blace. Bio sam ubačen na imanju privatni posed Bedžeta Pacolija. Bio sam ubačen u kući na imanju Fajka Morine. Sve su to ljudi visokog ranga, velikog, znači tvrdog kova, kontrolišu heroin i ostalo. Bio sam ubačen i bio sam u privatnom posedu u kući Muse Mehmetija i bio sam ubačen još u jednoj kući koja se razlikuje od svih ovih, to je Dušana Spasojevića. U svim tim kućama ja sam bio i oni su mi na trenutak poverovali, posle toga bili lišeni slobode ili kažnjeni zbog onoga što su pružali otpor policiji, neki koji su pristali da sarađuju, kao na primer, govorit ću šifrovano, Bedžet Pacoli, on je ostao i dalje funkcioniše, namerno sam ovo rekao na ovaj način, da bi se i on setio kome je samo bilo dozvoljeno da uđe na njegovom imanju u naselju Ajvalija, koje se nalazi u blizini Prištine, a u neposrednoj blizini poligona, odnosno kasarne u kojoj je bila smeštena specijalna antiteroristička jedinica MUP-a Srbije. E, ako uzmem u obzir sve ove činjenice, ja sam radio moj posao pošteno, ja sam ga odrađivao onako kako treba. Svi oni koji smatraju da kroz to što sam ja tada morao da budem reklamiran kao negativac da bi dospeo u situaciju da uđem među ove ljude, danas koriste i prozivaju me na negativnoj osnovi, najmanje što treba da urade da mi se izvinu javno i da to više nikad ne rade, jer to je sramota. Skoro mi je rekao jedan doktor koji me je prepoznao, kaže, da živite u drugoj državi, vi biste imali do kraja života sve beneficije koje jedan čovek može da ima, jer ja sam ovamo pročitao ono što drugi nisu imali. Znači, nekomu je iz službe dostavio nešto što je trebalo. Ali, s obzirom da sam pre 4 godine na najbrutalniji način uvređen, ja sam bio ubačen još u jednu sada političku stranku, samo inicijativno, to sam odlučio, jer kad god sam hteo nekoga da obrađujem, ja sam odlučio da postanem deo njih.
A to je ono što nikada do sada i niko nije video, Srpska radikalna stranka. Imate člansku kartu sa datumom kojim? Ovo vi da pročitate. Neću ja, jer to vi treba da pročitate, pa ako ima tačkica netačna, neka prozovu Slavka. Evo, znači, 6. april 2006. godine. Što bi značilo stariji radikal nego što je bio Delić. E, ja sam se ubacio i sve ono što ću iznositi u vezi sa ovom strankom, nema pravo niko da pokuša da ospori, jer sam znao da bi ovo publika tražila, ne može on da zna jer nije bio niko. Bio sam, ali nisam hteo da mašem i uopšte nije važno što sam bio srpski radikal. Ako sam u trenutku pomislio da rade nešto što nije dobro, nisam hteo da se eksponiram kao takav. Ono što je važno i što me veže za ovu stranku, podsećam mog predsednika koji me najbrutalnije uvredio, mene, moju porodicu, moju decu i moje unuke. Ja nikad nisam došao da molim i da podnesem zahtev za prijem u Srpsku radikalnu stranku. Došao je narodni poslanik Stefanović kod mene kući sa delegacijom da me zamoli da pristupim te godine. Pristao sam, nije sporno. Pitao me šta tražiš kao protivuslugu. A sada Aleksandar Vučić neka me sluša dobro. A taj mu je, to je, ja mislim, onaj gospodin je predsednik valjda opštine Leskovac, zaboravio sam ga, ali sećam se, možemo lako da dođemo do njega, on zna koja je delegacija bila. Ja sam mu rekao, ako mi omogućite da ne moram sliku na kojoj sam sa Ratkom Mladićem da čuvam i dalje na tavan i da je krijem, ja ću vam biti zahvalan, više od toga ne tražim. Zaprepastili su se. Doneli su mi staru člansku kartu kući. Znači, kod mene svi, ponovo, da ja samo tamo potpišem negde i dali mi. I to je trajalo tako. Sve do povratka Vojislava Šešelja iz Haga. On u jednom trenutku, pre nego što ga je uzela UDBA, koja ga je izlagala, ali on je njihov, te prema tome neka ga lažu, tako će i završiti. On me pozvao pod hitno da dođem kod njega u stranku, ali ga ovom prilikom molim da mi vrati knjigu koja mi je sa posvetom od Jelene Guskove, u kojoj pored ostalih, rekao bih jednu, ali to je neprimereno jer se i ja nalazim kao autor u toj knjizi, drugi po redu, gde su ministri, predsednici vlada, plavi šlemovi generali. Ta knjiga se zove Balkanska kriza, govore učesnici. Molim Vojislava Šešelja da mi vrati tu knjigu, ne zato što sam ljut na njega, već zato što tu knjigu volim. To je prva knjiga koju mi je Jelena iz Moskve donela i u toj knjizi, kao što je on mogao da pročita, na nekih 11-12 strana Srpska odnosno Ruska akademija nauka i umetnosti, govori i piše Slavkov tekst. Za njih bilo važno što ponekad kaže Slavko, ali za nas nije, za načelnika, da se vratim na srpske radikale. Pozivao me Šešelj da dođem. Otišao sam. Kompletno predsjedništvo je bilo tamo. Kaže, zašto se ti ne učlaniš u stranku? Nasmejao sam se i rekao sam mu, ja sam član davno, vi ste zaboravili koji je miting u Beogradu prošao jedini, bez jednog incidenta ispred američke ambasade. To je miting na kome me Srpska radikalna stranka molila da ja organizujem obezbeđenje predsednika Aleksandra Vučića, molim da sve ovo čuje. Ja sam tada dobio, doneli su mi u jednoj velikoj kutiji, kao veća kutija od cipela, one legitimacije za obezbeđenje da ja podelim ljudima koje ja procenim da su dobri za taj posao. Ja sam to organizovao kako treba, posao je odrađen kako treba i jedini miting na kome nije bio nijedan incident. Ja ga na taj način podsjetim da sam ja već član, zaprepastio se, negirao je, naljutio se bukvalno, nije tačno. Otišao je jedan momak do kompjutera i doneo je podatke sve moje. Pogledao je, tražio mi je legitimaciju, dao sam mu staru. Posle 2 minuta, ovu mi je doneo Vojislav Šešelj. Ovo mi nije dao ni Aleksandar Vučić, ovo mi je dao Vojislav Šešelj, njegov tvorac. Te prema tome, ono što budem rekao u ovoj emisiji, a bude vezano za radikalnu stranku, ne pljujem radikalnu stranku, već je branim. Oni pravi srpski radikali znaće da sam u pravu. Dobro, sad ste prešli
u ovom odgovoru sa 60-ih na 90-te, sa 90-te na 2006-u, 2006-te na 2015-u, 16-u, kad je Vojislav Šešelj počeo da deluje. Kažite mi samo otkud vi u policiji? Da se vratimo na početak. Sad ću da vam kažem. Šta vas je opredelilo za taj posao? Pa pazite. Osim porodičnog pedigreja. U vreme rata. Svi smo mi nešto radili. Ali igrom slučaja, pod mojom komandom je bilo to jezero Gazivode, odnosno ja sam bio zadužen da vodim računa o bezbednosti tu i, pored ostalog, zarobio sam 64-icu ljudi koji su mi u operativnoj obradi, koja je poznata svim službama pa i našoj, priznati da su se bavili nečasnim poslovima, ako tražite preciznije, ubijali, silovali i pljačkali moj srpski narod na prostoru Kosova i Metohije. Tačka. Ja sam sve njih, a to se u službi kaže po liniji rada, predao. Ne postoji Šiptar koji vam se u trenutku kada ga lišavate slobode ne pohvali kako radi za neku od naših službi. Jedan mi se pozove na resor državne bezbednosti, ja odmah vozača kola, vodi ga kod Čorbića. Čorbić je bio tada detašman državne bezbednosti u Novom Pazaru, on je bio na čelu službe, daj ga njemu pa nek mu da odlikovanje, odgovara vam na pitanje. Znači, to sam radio kad je javna bezbednost u pitanju, tu su padali poneki i naši, oni su dobili po dve vruće i nastavili svoj posao, ali na moju veliku žalost ja dobijam odgovor da smo sada u ratu, ima velike gužve, ne možemo sve operativno da ih obradimo, odnosno da prosledimo sudovima. Šta da radimo? Mene što se tiče, kad vam ja predam njih, možete da im date Obilićeve medalje. Tada sam video da politika ponekad zanemari muke ljudi i one tečnosti o kojoj sam ja pisao u jednoj knjizi, jer mnogo ljudi je napisalo da je krv najskuplja tečnost na svetu. Moja malenkost je napisala da to po mojoj proceni nije tačno, najskuplja tečnost na svetu je dečija suza. Ja sam sa tog aspekta nastupio i video, ako je neko spreman da prenebregne dečiju suzu, treba se boriti protiv toga, takve treba eliminisati i vratiti opet one koji će reći, ako je neko naneo nevinom čoveku prvenstveno detetu bol, taj mora da odgovara kakav god da je rat, kakva god da je situacija. To je bila prva moja želja i trenutak gde sam ja pomislio da bi možda mogao, kad se rat završio, da sačuvam te podatke, makar da ih dobro upamtim, jer su sve otimali i uzimali, i da na taj način pokušam da javnosti predočim ono kroz što sam prošao. To me je na neki način kao kada mala reka se približi samo velikoj reci i ona ga jednostavno, potok se ulije neprimetno, usisa kompletno sve. Mene je borba za pravdu i borba za pomoć Srbima na prostoru Kosova i Metohije, to sam radio i preko Drine, odvukla iz onih voda koje se zovu samo borba protiv krijumčarenja narkotika, ništa drugo me nije ni interesovalo, niti sam znao najiskrenije, onda sam... A to ste radili kao šta? Pripadnik policije, saradnik? Ja bi odgovorio, sad ću da vam kažem, moj pismeni ljudi bi odgovorili možda i na ovaj način, a možda i na drugačiji. Moj status u MUP-u je bio regulisan zakonom o unutrašnjim poslovima. Tada i sada, na primjer. To je odgovor za sve koji bi da znaju više. Oni koji bi da znaju više o meni. Fakultetski sam obrazovan, imam diplomu, odnosno diplomirao sam na ekonomskom fakultetu. Univerzitet je u Beogradu i to je lako proveriti. Te prema tome nisam ja baš džeparoš kakvi me je predstavio moj predsednik kad je rekao on je presretao poštene Albance i pljačkao ih. Sada se obraćam lično mom predsedniku Aleksandru Vučiću. Ne zbunili ste se. Oni koji su to radili, ja sam i taj spisak napravio, a ako želite taj spisak, pozovite me, doći ću da vam dostavim podatke. Te koji su pljačkali, krali, pa onda ukradu i kamion crveni od Albanca, pored Lab džamije u Prištini, i sa tim crvenim Mercedes kamionom su ukradenu robu
prevoze do pijace u Nišu, oni su sad kod vas direktori javnih preduzeća. Kada budete njih procesuirali i kada ih budete pitali za mene, u njihovim očima biće samo strah, a u mojim očima biće samo želja da vam iznesem bezbroj podataka o tome šta su krali, zašto su krali, kada su u krađu išli sa, slušajte me dobro predsjedniče, sa vozilom MUP-a, jer su tada koristili uniformu MUP-a, a nisu bili pripadnici službe. Sve ću vam dati kao podatke, a zamolit ću vas da još jednom razmislite o tome da li je dug period prošao, da mi se niste izvinili, a saznali ste, imam tačan podatak, da je laž da sam bio ilegalno, jer su vaši operativci po lično vašem nalogu, lično ste me pomenuli imenom i prezimenom, otišli. Sve se dešava u 30 sati. Sad se opet vraćam na jedan slučaj, da ne bude da emisiju radimo na neki drugačiji način. Otišli su kod komandanta Užičkog korpusa, koji je meni bio nadređen. Ja sam u ratu morao sve njega da konsultujem, odnosno da izvršavam njegova naređenja, eventualno da ga pitam ako sam imao neki predlog. On se zove Grujica Davidović, nažalost Aleksandra Vučića i Grujica Davidović i ja još uvek smo živi. Mogu da provere, kad su stigli njegovi bezbednjaci kod njega, zazvonio mi je telefon, ja sam pod utiskom onoga što mi se desilo ružnog sa onim malim čovekom, nemojte mi zameriti na ovom malim, ali zaista malim drecunom u Pinku, tada je sve to izbilo. Ja sam bio pod utiskom, prepoznao sam glas Grujića Davidovića. Kaže, Slavko, pored mene su neki koji traže da potpišem lažnu izjavu da si bio ilegalno u vreme rata pored jezera Gazivode. Samo sam rekao da je sramota to što su ti uradili i nikad im potpisati neću ništa što je lažno, a tebe pozdravljam. To su reči komandanta korpusa Aleksandre Vučiću, a vi ste pljunuli na mene, na moju porodicu, na moju decu, na moje unuke. Neću to da vam oprostim jer i po poreklu i po rođenju, ja potičem iz onih krajeva gde se kult osvete gaji kao simbol onog što se zove zaštitnik porodice. I ovog puta ću je vrlo uspešno zaštititi. Idemo na prvi blok reklama, onda drugi deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija bez ustručavanja, Slavko Nikić, moj večerašnji gost. Objasnili ste svoju poziciju u MUP-u. Zašto Srpska radikalna stranka? Šta ste hteli da otkrijete o njoj, a niste znali? Šta ste saznali? Kako vam je, kad povučete crtu, mišljenje o toj organizaciji i o ljudima koji su je predvodili? Zato što sam se upoznao sa Zoranom Krasićem u vremenu, zato što sam smatrao da su dovoljno patriotski orijentisani da bi eto eventualno, s obzirom da sam napustio Kosovo, mogao da imam neki oslonac u onom smislu, da makar imam neku smernicu kako bi trebalo iskoristiti snagu i ovo malo života što je ostalo u tom trenutku, da se pomogne ovom narodu, odnosno da se na tome pošteno poradi. Pre toga sam uspostavio kontakt i saznao sam neke stvari koje su me zaprepastile. Naprimer? Naprimer, da Srpsku radikalnu stranku ni u tom trenutku nisu interesovali Srbi sa prostora Kosova i Metohije i da moji problemi su samo moji, a ne i njihovi. To je, na primer, Srpska radikalna stranka čuvena Šešeljeva. To je ta stranka koja je o mojim Srbima mislila. Nisu hteli sa mnom da komuniciraju u tom smislu. Kada je general Delić došao na miting u Barajevu, ja sam tada imao kuću u Lipovici, s njim je došao, odnosno sa Aleksandrom Vučić je došao general Delić, ako se dobro sećam, bio je i Krasić, vodio je taj sastanak
Matanović izvesni. On je čak bio, mislim, predsednik tog mesnog odbora, šta li već, nije ni bitno. Uglavnom, šta se dešava? Ja ću sada reći Aleksandru Vučiću rečenicu koju je izgovorio u neposrednoj mojoj blizini kad smo se upoznavali, iako je on zaboravio ko je Slavko. On sad samo razgovara sa svetskim liderima. Tad je stao mirno ispred mene i pitao me tako neke stvari koje su me malo uznemirile, ali izdržao sam. Ali tada, kada je Matanović najavio, prepuna sala je bila, da je sa Aleksandrom Vučićem došao general Delić i onda se sam sebe ispravlja i kaže generalčina. Ono što je njemu rekao pogrdno Aleksandar Vučić, mogao je da čuje samo general Delić, taj Matanović, ja i sam Aleksandar. Aleksandar Vučić mu se obratio, citiram, ajde, nemoj više da lupetaš, nego nastavi. To je rekao čoveku koji je za mikrofonom. Znači, bukvalno ne lupetaj više, jer je ovaj smatrao da će glorifikovati generala time što je rekao generalčina. Možda nije ni pogrešio, možda nije trebao na taj način, možda to nije bilo najprimerenije, ali Aleksandar Vučić je na svoju okolinu uvek gledao kao na nižu rasu. Ja samo podsjećam njega i Vojislava Šešelja. Moje prezime je Nikić. U jednom trenutku su se i on i Vojislav Šešelj zbunili, mislili su da sam ja Barović. Greška. Kod mene nema banane. Barović ne postoji. Advokat Barović je onaj što su ga tukli zbog toga što je verbalno pobedio Vojislava Šešelja. Šta je po narodnosti, baš me briga, to neka njegov kum koji ga zove za kuma vidi, mene to ne interesuje. Ali kada su mene ugrozili, ja sam dužan da se branim, Šešelji su laži izneli o meni i onda je bukvalno prekinuo sve komunikacije sa mnom. Normalno, nikad ga nisam pozvao, ljude za koje smatram da ne zavređuju moju iskrenost nikad ne zovem, jer bi tada pljunuo na možda sebe lično, odnosno na moje pretke, to nisam uradio, a Aleksandar Vučić sa onim što je izneo, mislio je da će ostati nedirnut. Evo ovako, sada želim da predložim mom predsjedniku Aleksandru Vučiću sa željom da dokažem da je i on u tome nevin, da sam i ja u tome nevin i još šestorica oficira, gde je najniži čin pukovnik, ovo ostalo su generali. Svi u Srbiji u poslednjih 10 godina kritikuju Aleksandra Vučića kako je izdao sve što je obećao da će štititi. Samo da nešto ne propustim, samo da vidimo. On je obećao da će štititi, znači, obećao je ne dam jezero Gazivode, ne dam lične karte, ne dam tablice, ne dam poštu, ne dam dinar. Tako je izdao moje Srbe na Kosovo, sve je dao. Ja pamtim još jedno ne dam njegovo, ali ja želim da on bude nevin u tome. Davno je to bilo, ja sam jednu pesmu tim povodom napisao, to je bio maj mesec 2011. ako nisam zaboravio, kada je general Ratko Mladić lišen slobode. Šest oficira policije i moja malenkost, mi smo znali gde se nalazi Ratko Mladić. Znao je i Aleksandar Vučić. Kako nek me zove da mu kažem komu je rekao da je dobro na pitanje kako je, jer je javna tajna bila da ja s vremena na vreme po pozivu i po želji generala Mladića idem kod njega na druženje i na razgovor. Toliko o tome. O tome čak čovek koji se priklonio Vučićevoj vlasti, a koji je bio šef obezbeđenja Ratka Mladića, može ili da me demantuje ili da posvedoči. To je Branislav Puhalo. Neka kaže Puki, moj drug. Da li sam ja po pozivu šefa bio kod njega ili ne? U više navrata. Te prema tome, ako uzmemo u obzir ono da je sve što je rekao ne dam na Kosovu, a rekao je i da je Skupština Srbije sigurna kuća za Ratka Mladića i da je bulevar Zorana Đinđića bulevar Ratka Mladića, ja sumnjam da je moj komandant, koga i danas volim i poštujem, tada i bio
prodan. Da bismo otklonili sumnju da to nije uradio Aleksandar Vučić i ovih 6 oficira, predlažem poligrafsko testiranje za mene prvo, da odgovorimo na pitanje moja malenkost, predsednik države i 6 oficira srpske policije, pitanje bi glasilo: da li ste imali ikakvog udela u otkrivanju položaja pomoći u hapšenju i isporučivanju Hagu srpskog petog vojvode po mišljenju istoričara pokojnog Đuretića i mnogih drugih ljudi koji su ga lično poznavali, Ratka Mladića? Kad odgovori moj predsednik pred poligrafom, a ja ću da se potrudim, makar prodao svu imovinu koju imam, da dođu i oni iz Wiesbadena, ne samo ovi naši koje je on primio na posao. Njihov odgovor već znam unapred, ali poligraf da bude nov, onaj ko radi na poligrafu da bude nezavisan, već da bude samo psiholog, da odgovorimo na poligrafu, vi znate, vi ste doktor, odgovara se uvek sa da ili ne. Vaš odgovor je ne. Moj odgovor je ne. I... A Vučićev odgovor, ako bi bio ne, po vama bi bio lažan. Ne, ne po meni. Šta kaže poligraf, ja pristajem na to. Zašto po meni? Nisam ja merodavniji od... Pa tako se da pretpostaviti iz ne, vaše ako, ove ponude. Ne, ja bi to drugačije postavio ako se slažete. Ako predsednik odbije da se testira, odgovor je jasan. Ako pristane da se testira i na poligrafu se utvrdi da on nije imao nikakvog udela u izdaji, a vi iz Srpske Republike koji me poznajete, dobro me saslušajte kad ga slavite pa mu se tamo klanjate, pa se ispostavi da sam ja neosnovano posumnjao u njega, sve što predviđa zakon ove države, neka se primeni, molim sudije da uvek maksimalnu kaznu primene, mogu i da budem, da odem dobrovoljno kao avans, da budem u zatvoru, dok Vučić odgovara na pitanje da li je imao ikakvog udela on i ovih šestorica generala i pukovnika. Njegovo ime puno sam pomenuo, da i njegova deca znaju istinu o svom tati koja ima podršku u nekim argumentima, jer je on čistu laž izneo na moje, na moj račun, ne razmišljajući o moje deci. E pa svi vi koji sokolite Vučića, koji Vučića gledate kao vojvodu, dok ne odgovori na to pitanje, ja na njega od ovog trenutka gledam samo kao na Aleksandra Vučića, nikada u životu ne može više da mi bude predsednik, bio je do pre 5 minuta. Nekoliko puta ste govorili moj predsednik, moj predsednik. Tako je, do pre nekoliko minuta. Posle ove ponude više nije. Tako je, posle ove ponude, požurili ste, pocenili ste moj trud da budem koncentrisan. Znači, do ove ponude, to je moj predsednik, ja bih poginuo za predsednike Srbije, uvek pa i sad. Ali za Aleksandra Vučića, dok ne bude, da budu nezavisni, da me pozove, na primjer, kao što je pomagao Maticu Albanaca koja ima 3 člana, da me pomogne makar za onu cifru koja bi mi bila dovoljna da dovedem nezavisne neke psihologe, da li će to biti iz Rusije ili će to biti iz Wiesbadena, pošto Wiesbaden vole zbog Đinđića, da vidim, samo da mi tu pomogne, ako ne, ja ću se sam snaći, da on odgovori na to pitanje. Ako se ispostavi da sam ja neosnovano sumnjao, imaju pravo da me sude, imaju pravo sve što zakon kaže, ali da bude neko veći heroj od mene, koji je žive arnautske bandite hvatao, i tada sve što je oduzeto, propis naš i zakon kaže da se predaje vojsci. Ja predajem vojsci Užičkom, znači Užičkom korpusu. On mene naziva razbojnikom. Ako sam ja razbojnik koji je napadao nevine Albance, on je izdajnik, po 100. put kažem, ali ovog puta ne samo Srba sa Kosova, već i Srbina vojvodu koji je preko drinski vojvoda. A kako će to da plati, vidjet će. Neka izađe, ja sam običan mali Slavko Nikić, on je veliki predstavnik, pa neka kaže. Čim kaže da nije, ja prozivam imenom i prezimenom 6 oficira od kojih tražim isto. Dobro, sada ste nabacili nekoliko tema koje ne želim da pokrenem ako ćete govoriti u zagonetkama.
Dakle... Šta je za vas zagonetka? Pa, zagonetka mi je, na primjer, da tako ne govori advokat Ratka Mladića, koji je u Skupštini, ima poslanički imunitet i može... Mislim na Lukića. Mislim na Lukića. Samo trenutak, da vi... Da nabroje. Tako ne govori sin Ratka Mladića, koji je čest gost Happy televizije, Pink televizije, da ne govorim njegovu bliskost sa Vučićem i Srpskom naprednom strankom. Šta to mene interesuje i šta dakle, to mene tako obavezuje? Ne govore ljudi od kojih bi se očekivalo da, ako ima zrno sumnje da je Aleksandar Vučić umešan u otkrivanje gde se krije Ratko Mladić, da bi oni govorili makar upola rečima koje vi koristite. Objasnite. Zašto to oni ne čine, a vi činite? Iako u emisiju sada koristite da se obračunate za Aleksandra Vučića i njegovim napadom pa na njega. Ja ovaj intervju ne pravim u Južnoafričkoj Republici. Ja sam tu. Kakav je to problem? Nikakav problem. Objasnite ponašanje ovih ljudi. Ne mogu ja, to ćete njih da pitate. Ja mogu samo da kažem šta je rekao gospodin Lukić kad smo bili sasvim slučajno u jednoj emisiji zajedno. Ja sam ušao u duel tamo, ne znam s kim, nije ni bitno. Uglavnom, tražili su od Lukića da nešto kaže o meni. On je rekao, ja ne mogu o mom, jedino što mogu da kažem da je Slavko Nikić moj drug. Tako je on rekao. A samo budite ljubazni da vidim ja samo da li ja možda ovde negde imam nešto što bi bilo interesantno, zašto sam ja, baš da vam odgovorim i na to pitanje, da vidimo da li to negde postoji. Evo ovako. Evo, Bog je na Slavkovu stranu. Ovo je kad me odlikuju u Moskvi, gde sam bio učesnik i govornik na međunarodnoj konferenciji koja je nosila naslov Uloga veterana u borbi protiv terorizma. Ovde sam slučajno zakačio, ovo je vi koji poznajete rukopis Ratka Mladića. Kažite mi da sam ja ovo falsifikovao. Ovo je rukopis Ratka Mladića. Ovo je on meni napisao dok sam ja sedeo u sudnici Haškog tribunala i gledao kako belosvetske bande razapinju poštenog čoveka. A ovde sam to isto oštampao da bi se lakše pročitalo, a vas bi zamolio da pročitate. Pa bilo bi blasfemično da iz mene poteku reči Ratka Mladića. To je vaše lično mišljenje, vi ste ovde voditelj emisije. Ali potpisao se vaš brat Ratko Mladić, prijatelju, saborcu i čestitom policajcu Slavku Nikiću, 1.10.2015. godine iz Prištine, sa željom, dakle Slavku Nikiću iz Prištine, sa željom da piše o Kosovo i Metohiji, o Goleš planini, o Tuzi i izdaji srca i duše srpskog naroda. Valjda će Bog pogledati na srpski narod i na slavne pretke i na srpske svetinje, Dečane, Carske dvore u Prizrenu, Bogorodicu Ljeviškog, Gračanicu i ostale svetinje, da se Srbe vrati svojoj postojbini Kosovo i Metohiji. Slava Srbiji i Kosovo i Metohiji u njoj, ponavljam, vaš brat Ratko Mladić, 1. oktober 2015. godine. Ja sam poslednje naređenje. Knjiga poslednje naređenje, a to su vjerojatno poslednje reči Ratka Mladića upućene vama. Tako je. Ja sam ovo doživio kao svojevrstan amanet i možda ne bi došlo do svih podataka ovih. Da me nije Vučić onako jako i bez razloga uvredio, ali sam ove 4 godine gde on nije našao za shodno da kaže ne izvinjavam se Slavku Nikiću, samo da je rekao izvinjavam se predsedniku srpskih veterana i dobrovoljaca, pa da izbegne to da se on spušta na moj nivo. Dobro, ako bi to učinio, šta bi to kod vas promenilo? Ništa, sada nema više promene. Sada ponovo na poligraf. Sad može da mi kaže šta god hoće. Sad može u Vojvodu da me pretvori. Može da me prisvoji. On mora da odgovori na pitanje da li je umešan, da li oseća grižu savesti, da li je imao ikakvog udela u otkrivanju, slušajte me dobro, i vi preko Drine, i vi preko Beloga Drina. Da li je imao ikakvog udela u otkrivanju položaja? Kad kažem on, to se podrazumeva da on nije trčao oko njegove kuće, nego da kaže da li je imao udela u otkrivanju položaja, znači izdaji, o pripremanju hapšenja i o
isporučivanju Hagu. A ako vam dam jedan mali podatak, da li biste vi možda za nijansu, pošto vidim da ste spremni, bez obzira na vaše lično mišljenje, da se bijete sa mnom ovde, zbog toga što sam ga neosnovano po vašem prozvao i bez dovoljno dokaza, a da li biste promenili to makar za jednu nijansu, ukoliko bi vam rekao da su svi ti policajci neposredno po penzionisanju ostali u njegovom okruženju, neki kao savjetnici, neki kao direktori kancelarija koje su izmišljene da bi samo mogle pare da se isisavaju iz ove države i u njegovom su okruženju, što bi običan narod rekao, pod njegovom su zaštitom. Zašto neko ko je penzionisan čak možda i pre dolaska Aleksandra Vučića na ove pozicije sad, zašto u njegovom okruženju? Čime su oni to zaradili? Šta su oni to toliko dobro uradili? Ili možda i njih čuva? Ja njihova imena znam sve. Njih četvoricu ću pomenuti i pokazati slike sa veselja mog kućnog gde su oni dolazili kod mene. Čisto da dokažem da je to to. A da li će oni mene da se sete? Baš me briga. Ja imam tačne podatke. Zašto, pod kojim uslovima, šta su oni zaradili više od ostalih policajaca na sličnim položajima, a da su ostali u okruženju Vučićeva? Koliko ja znam jednog. Dobro. Koji je hapsio Ratka Mladića. Dobro. Da, svi su penzionisani i svi su dobili pa šestocifrene nadoknade u evrima. Nemojte da prelazite sad na moju stranu. Ne prihvatam tu vašu podršku. Normalno, šalim se i slušam vas. To ja znam. Dakle, dobili su ljudi šestocifrenu podršku financijsku u evrima. Dobili su jednokratno i dobili su zabranu da pričaju o tome. Dobro. Zato i ne mogu da napravim emisiju o tome sa tim ljudima. A pretpostavljam su sa tom zaslugom i ušli u neki aranžman sa Aleksandrom Vučićem koji im je obezbedio da i dalje uživaju neke privilegije i budu u blizini vlasti. Što i nije nešto neobično niti čudno s obzirom na karakter... Čudno da baš oni koji su učestvovali u hapšenju Ratka Mladića budu oko njega. Na karakterove vlasti. Pa neki koji su bili optuženi da hoće da sprovode puč u Crnoj Gori su takođe nagrađeni nekim mestima. Da, mislite na Dikića generala? Na primer. Pa on je pristao na to kad sam ja odbio. Neki ljudi koji su odradili svoje kazne po presudi Haškog tribunala takođe su zaslužili neke pozicije u ovoj državi. Tako da i jedna i druga strana za pare su u okruženju Aleksandra Vučića. Koliko ja razumem vas, ovde bi trebalo da se napravi takav ambijent da izdajnici i oni koje bi narod trebao da linčuje što se tiče nekog običaja. Ako je Ratko Mladić napravio nešto nečasno, treba ga suditi ovde, ali da ga vuci batine, belosvetske, poltrončine zadnje kategorije, hapse i bolesnog razvlače, ne interesuje me. Ja ovde njegovu reč poštujem, pročitali ste, neka dođe neko da demantuje da to nije u pravu. Ja ne optužujem Vučića dok se ne izjasni da li hoće to da odgovori na poligrafskom testiranju ili ne. Ali da na poligrafskom testiranju budemo ja i još šestorica policajaca čija ću imena ja da navedem. A vi rekao ste, oni su od njega zbrinuti, to je na neki način i normalno. Zašto bi bilo normalno? Zato što su oni potencijalna opasnost da ga napadnu sa te strane, kao što su bivši haški zatvorenici potencijalna opasnost da ga napadnu sa ove druge strane, a jedni i drugi zbog para ili ćute ili hvale Aleksandra Vučića. Ja sam odlučio danas da dođem u ovo. Jer ste vi bili potčinjeni Užičkom korpusu. Jesam. A taj Užički korpus je, na primjer, bio potčinjen, dobro, nije bio počinjen, ali u istom rangu je bio sa komandantom Prištinskog korpusa, je li tako? Tako je. A komandant Prištinskog korpusa je bio general Lazarević. Samo da ne zaboravim na telefonski, molim vas, da onu temu o kojoj smo do sada pričali da je zaokružimo. Ali na dan hapšenja Ratka Mladića, ovo govorim zato što to služba može da proveri, ja zovem u ranim jutarnjim satima jednog od te šestorice i kažem, plačem, i kažem, kako vas nije sramota, da li ste vi normalni, šta radite, znate li, jer sam dobio podatak direktno iz sela.
Kaže, nemam, brate, šta da ti kažem? I ja sam tada najpogrdnije reči iskoristio. Kaže, nemoj, telefon je službeni, snima se. Rekao sam mu, snimajte, i onda sam ga naružio najstrašnije, što znači. Služba, ako hoće ovo da istera kao istinu, neka istera. Ako hoće da me ubije, možda će mi samo skratiti neke muke koje su na pomolu, ali me uplašiti ne mogu. Aleksandar Vučić može noćas da izađe na televiziju i da kaže da se on izvinjava zbog toga što me lažno optužio, ja ću izvinjenje da prihvatim, ali zahtev za poligrafskim testiranjem je izašao iz mojih usta. To nazad više nema. Nema povlačenja. Nisam ja Ana Brnabić da kažem tačka je stavljena na Jadar, pa posle dve godine da kaže izbrisali smo tačku. Kod mene nema. Tačka na čekanje je stavljena. Čekanje da mi se izvini kao Slavku Nikiću, kao porodičnom čoveku, kao čoveku koji je završio fakultet, a nije uličar, kao čoveku koji ima porodicu, kao čoveku čija deca su fakultetski obrazovana, kao čoveku kome je oduzeo oružje bez ikakvog razloga u prisustvu moje mlađe ćerke, koja je uzgred, budi rečeno, apsolvent fakulteta političkih nauka. Znači, Slavko je neko ko ne zaslužuje epitet koji me je on okitio, to što su ga dezinformisali s njima nek vidi. I oduzimaju mi oružje uz obrazloženje policajci koji se stide i kažu stigla je depeša i naređenje nam je da vam uzmemo oružje. Šta sam pogrešio? Pogledajte kako ja to držim uredno sve. Oni ćute, stide se policajci, a ja samo javnosti radi da kažem i to, da sam jedini predsednik dobrovoljaca, odnosno veterana i dobrovoljaca na planeti koji nosi legalno oružje duže od 45 godina, koje mi nije oduzeto ni u vreme Fadila Hodže, ni u vreme Josipa Broza. Oduzeto mi je u vreme Aleksandra Vučića i Ane Brnabić bez obrazloženja. Sam razoružan ja kao čovek koji se borio, gde je i predsednik Vučić potvrdio da sam ja u vreme rata bio viđen u zelenoj uniformi pored jezera Gazivode kao pripadnik neke jedinice. Dobro. Drugi deo reklama, a onda treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Hvala što ste ostali sa nama i posle reklama. Moj večerašnji gost Slavko Nikić. Rusi, Rusi, Rusi. Hvali se Aleksandar Vučić da ima dobre veze sa Vladimirom Putinom i sa njegovim okruženjem. Aleksandar Vulin, potpredsednik vlade, odlazi u Moskvu, razgovara sa ruskim bezbednjacima, dobija orden. Otići će u Kazanj na sastanak BRICS-a. Kakve su vaše veze sa Rusima? Dakle, ovo je sve za mene blasfemično. I Radikalna stranka, i Ratko Mladić, i sada Rusi, ali ajmo da kažemo, kad se Rusa... vi tamo svađate, obično iznosite istine jedni u drugima. Izvolite. Što se tiče Rusa, ja moram prvo naše građane da informišemo nečemu ako nisu znali. Ja sam običan čovek i imam neko malo odlikovanje. Za malo odlikovanje čovek uloži svoj život, pa ako preživi, preživi, ako ne, dobija se poskubno. Toga smo svedoci u bezbroj slučajeva gde se porodici daje. Meni se desilo ono prvo, to je dobro. Preživio sam i dobio. Jedno malo. A ona velika odlikovanja koja dobijaju predsednici, oni ulažu mnogo naših života, pa ko od nas preživi, preživi, a za to što je nas mnogo poginulo, oni dobijaju velika odlikovanja. U tome se razlikujemo mi koji dobijamo mala. Mi ulažemo samo svoj život, a oni mnogo naših života. Tu se razlikujemo, znači to sam opravdao. Ja sa ponosom nosim ovu značku, spomen značka dobrovoljaca Donbasa. Ona ne bi vredela ništa, pogotovo u zlonamerne botove Aleksandra Vučića, da ne postoji sledeća dokumentacija. Gde kaže, ovo je da ja mogu to da nosim i u džepnoj varijanti i da dokažem da ja imam pravo to da nosim. To se dobija u Rusiji za posebne zasluge. To se desilo 2016. godine. Od predsednika udruženja dobrovoljaca Donbasa.
Ja sam tada bio tamo i razgovarao sa čovjekom. Evo, da su, na primjer, ovo Aleksandrovi obaveštajci njega obavestili da postoji jedno udruženje u Srbiji koje je potpisalo sporazum. Znači, sporazum glasi, pošto je ovdje i na ruskom i na srpskom, sporazum glasi sporazum o saradnji i uzajamnoj pomoći. Obaveštavam nadležne organe Srbije. Nikad se ovoga odreći neću, možete da me streljate, znam da je zakonom zabranjeno. Ovaj sporazum potpisujem. Te iste godine sa ruske strane, odnosno predsjednik dobrovoljaca Donbasa je Borodaj Aleksandar. Evo ga. A ovamo moja malenkost Slavko Nikić. Evo, na primjer, kamera da vidi to. To podržava, znači, ovo što ja nosim i... Izvolite. Ne, to je tu. Idemo dalje. Dobro, moramo mi s ove zapadne strane, ovo će možda biti u dokumentaciji nekog međunarodnog tribunala. Neka bude, pa... neću se odreći toga kad bi poginuo. Dobro. Evo. Evo kako izgleda... Kako izgleda i koji papir morate imati da bi ova značka imala tu težinu. Ovo. To je original. Dobro. E. Na ruskom. I moj, tako je, na ruskom. I pod brojem 098. Ja nisam 1647. koji je dobio, nego 98. E. Evo ovdje lepo oštampano, 27. februar, i to je to. Unapred kažem, nadležnim organima, ako smatraju da je išta protivzakonito ovdje, s obzirom da sam ja potpisnik, odreći se od ovoga neću, nemoj da gube vremena oko suđenja, odmah neka mi pošalju presudu, nek me vode u zatvor, oko mi ne trepće. Da se odreknemo od onih koji su branili svoj prag, da se odreknemo od onih koji bi branili moj prag. Šta bi bilo nezakonito ovo, čemu dramatizacija, šta bi bilo nezakonito ovdje, osim ako ne koristite svoju poziciju za slanje dobrovoljaca u ratom zahvaćeno područje. To bi bilo pitanje. Otprilike, vi ste odgovorili. Mogu oni da... Ali to činite. To neću da kažem ni vama, ni sudijama. Aha, dobro. Oni imaju pravo, imaju zakonsku mogućnost da me po tom osnovu kazne. Odgovorit ću vam opet na način na koji vi zaslužujete. Da, ispitaju. Ne neko drugi, vi lično. Kada su se dešavale neke stvari u Moskvi, moja malenkost je tamo bila, tražili su od mene da, kada je došla ekipa ruske televizije, drugi dnevnik, znači kao kod nas sa RTS-a da dođu, da ja dam intervju. Gdje ću reći da sam doneo određenu pomoć dobrovoljcima Donbasa, u materijalnom smislu i nije bitno kom drugom. Ja sam odbio, u sred Moskve. Haos je nastao. Nisam odbio da dam intervju, ali sam odbio da kažem da sam ja donio, jer nisam donio. Prvo, meni moja država nikad nije dala 100 dinara da me pomogne kao udruženje koje ima humanitarni karakter, a ne profitabilni neki ili nešto slično. Ali sam tada rekao, ali kao dokaz moje ljubavi i iskrene želje da pomognem borce Donbasa, predlažem da mi odrede smenu i jednu da odradim za bilo koga od njih na prvoj liniji, da im dokažem da ja imam želju da im pomognem i da to mogu da potvrdim ispred kamera, jer sam to uradio. Ako nisam nešto uradio, ja ne mogu da kažem doneo sam vam pun kamion pomoći jer nisam doneo ništa. To neću. Posle te izjave moje, ja sam doživio ovacije u toj sali gdje sam ja to rekao. Tako i mislim. I sada bi to uradio. Da sam im donao, ja bi odmah priznao, bez ikakvih problema, da sam donao. Nisam, ponudio sam sebe, ja sam, kao što vidite ovde, to tamo što je rađeno i način na koji je taj tamo narod branio sebe i svoj prag je najčasniji mogući. Možda ja grešim, ja po Ustavu imam pravo da pogrešim, to me ne abolira nikakve kazne, ali ja bi rekao čak da sam siguran da ne grešim, a za mene bi bila najveća sramota na planeti da dozvolim nekome da dok sam ja u životu može ružnu reč da kaže ili da me natera, da ja kažem kako ovo nije moj potpis. To je moj potpis, to sam ja potpisao,
to nikad ni za kakve pare ne bi prodao, što znači postoji ljubav neka prema tom delu sveta koji se zove Rusija. Ja nikad nisam bio tako visoko da sam mogao sa nekim, ne znam, ljudima koji odlučuju šta će se dešavati na tim prostorima da komuniciram, ali sa onima sa kojima sam ja komunicirao iznosio sam svoje mišljenje. Jedan sam odgovornika na tom međunarodnom kongresu, nisam čak bio najavljen. Mene niko nije ni upozorio da ću ja biti govornik, nego je na kraju izašao po dogovoru s nekim, ne znam pod kojim uslovima, uglavnom čovek me je prozvao punim imenom i prezimenom da izađem, da se obratim skupu, a to se događalo u onom velikom memorialnom centru gde su sahranjeni svi heroji carske Rusije, Sovjetskog saveza, i tamo su makete, oni kao što je Leningradska, i oni bitaka. Znači, to je zaista bilo veličanstveno. To je kao da sam bio na drugoj planeti. I to se tu održavalo. Ja nisam imao pojma šta mi se desilo, iako sam, uzgred budi rečeno, što deluje sad neskromno na tom kongresu, sedeo sam u tom prvom redu. Prozvali su me, izašao sam. Prvo što sam rekao, možda vas to neće, ne znam kako, oduševiti, ali ako želite istinu, mogu da vam kažem do kraja. Ja sam izašao i znao sam kakav odnos oni imaju prema ljudima koje vole, poštuju i cene. Prvo je pravilo da znaju jezik. Ja jezik ne znam da bi mogao da im se obratim. Na taj način ja sam rekao, citiram sebe samoga ako je to od ikakve pomoći u ovom trenutku. Izvinjavam se svima vama što ne znam ruski da govorim. Ono što vas molim da me razumete, ja odlično razmišljam ruski. Cela sala zajedno sa ljudima koji su bili u organizaciji su ustali, pozdravili su me. Tada sam dobio ovo, što za mene znači da može samo u grob da stave sa mnom. Pre toga može država sve, može i to da mi otme, ali to sam pošteno zaradio, to je moje. To kad bi imao Vojislav Šešelj, on bi ga proizveo u milion primeraka, ali to ne može. To se ne dobija kad pozoveš da ubiješ to za jednoga. To se dobija kad odeš i pokušaš da braniš i jednog od jednoga. Kad ste mi rekli da postoje ljudi koji imaju izmišljene odnose sa Rusijom, sa ruskim službama, sa ruskim političarima, time ste mi dali do znanja da je Rusija ovde instrument da se dođe do neke popularnosti, instrument da se dođe do reflektora i kamera, a da je zapravo sve to laž, fikcija, iluzija. Prvo, vrlo je teško doći. Ja sam rekao danas na najnižem mogućem nivou, koliko je to moglo, samo sećajući se nečega kroz šta sam prošao, ne smem, čak evo sad u ovom trenutku sam se setio, hteo je general Zaplatin nešto da me pita, Borodajev se okrenuo i rekao sad ja razgovaram s njim. General je učutao kao da je vodnik, to je taj nivo bio. A oni pričaju kao da sa ovim Putinom idu na kafu. Naprimer, mene je interesovalo. Ja sam pitao jednog ruskog zvaničnika s kojim sam ja stupio u kontakt, da li je zaista, pošto je Bogoljub Karić moj zemljak, ja mu znam istorijat još kad je bio nerazvojan sa Ekrem Lukom, koji je osnovao UČK, znači, pitao sam da li je zaista Bogoljub Karić, pošto on nosi neku jaknu zimi, slova su, mislim, pola metra jedno slovo, Rusija, da li je on toliko poznat, toliko cenjen? Kaže, verujem, niko ni ne zna s njega. Ovde nismo čuli o njemu. Mi čujemo iz srpskih medija. Kod nas ništa. Takvih je malo poviše. E sad, ima neki koji pokušavaju to da unovče. Ja niti to planiram, niti smatram da me to sleduje, niti to mogu. Jer ja sam čovjek koji jedva preživljava, borim se da preživim, živim neki moj život. Zašto sam ovo izneo? Pa da ne bude da sam se mnogo uplašio. Ili da se ne sekiraju oni koji kažu nemamo zašto da ga uhapsimo, kao kad su pokušali da mi podmetnu one Vucibatine iz Crne Gore, oni državni udari, one gluposti. Dobro, do sad su svi uslovno osuđeni
koji su imali neke veze ja sa... Ja sam rekao u vašem studiju, tako ne u prisustvu da... nekog voditelja koga vi ne poznajete, u vašem prisustvu da Andrija Mandić i Milan Knežević nikada neće izdržati tu kaznu, jer to je čista teorija da su trebali da izdrže. Onog sekunda kad im se izrekne kazna 5 godina i više, istog sekunda idu na izdržavanje svugde u svetu, pa i u Crnoj Gori. Niko nije planirao da ih hapsi, to je samo bio festival, znate li kakav? Onakav, kakvim ga je nazvao čovek iz Crne Gore pre par dana, jedan novinar koji je rekao, Milo Đukanović je ponovo pobedio u Podgorici uz pomoć aktuelne vlasti na čelo sa Andrijom Mandićem. Upravo ono što sam ja ovde govorio, otkad je postao. Milo Đukanović, Milo Đukanović. Od tog trenutka Andrija Mandić mu nikad nije bio dalje od 2-3 km ili 5. Kijamet, ljudi, izgibe, on već i to bezbedan. Andrija Mandić je prevarant zato što je kod mene poslao čoveka da me vrbuje da učestvujem u izmišljenom državnom udaru. Ali nivo inteligencije Andrije Mandića i tog Ananije Nikića, kog nema nigde, od kad sam ja prozvao Ananija Nikića, to je ta 2015-16. Kad se sve te budalaštine izdešavali 2016. Taj čovek se izgubio i nema ga. Ako se pojavi, Andrija Mandić mora da bude uhapšen kao organizator mučenja Srba u Podgorici. Šta on glumi Srbina? Njega odlikuje. Pazite, molim vas, šta se dešava. Njega odlikuje ministar Vulin, dezerter koji je pobegao kad je prvi metak opalio, on nije smeo iza zavese da izađe. I on odlikuje Andriju Mandića, a zašto ga odlikuje? Zato što se odazvao na vojni poziv da ode na vežbu. Pa ljudi, pa to je postala komedija od države, a ne država. Ne samo oni, nego svi mi. Dobro, dobro sad. Sukobi unutar Crnogoraca, to je posebna priča. Znači, ako bih vas pitao sada u Crnoj Gori, u ovom trenutku, kada su Srbi deo vlasti, a DPS ima najviše glasova kao samostalna organizacija u Podgorici. I kada bi vas pitao o svemu onome kakav odnos imaju Dajković, Knežević i Mandić sa Vučićem... Ako je vama to bi... mera ko je dobar Srbin... To ova država određuje ko je dobar Srbin u Crnoj Gori, a ja sam vam ovu trojicu naveo. Vi ste vaspitani tako, ja određujem ono što moja duša određuje, ja Dajkovića znam i kad se gadi o srpstva. Čisto uzgred budi rečeno, da ne bude da nisam upućen. A za ovog malog Kneževića sam u jednom trenutku rekao, prodaće ga Mandić kao što je sve prije njega prodao. I tačno. Da li sam pogrešio? A ispalo je tako. Ali ja kažem da kad se vi svađate, isplivavaju istine na obe strane. A drugo, Andrija Mandić, da je muško, da je čovek, on bi odgovorio na moje optužbe. Ja sam išao po Crnoj Gori, sam šetao u Crnu Goru, sam išao, čim je on došao na vlast? Na granici su me prepoznali. Došli su ljudi da me ljube, carinici i policajci crnogorski. U Budvi se zaustavljam kolima. Dolazi rotacija, policijski auto, jedan me kao legitimiše, a drugi izgovara vrlo brutalno. Kaže, možeš svima uz nogu, ne smije ti niko ništa. I smeju se Crnogorci. Ali zašto? Zato što znaju da je glavni operativac za državni udar, u stvari čovek koji je poslao Ananija Nikića kod mene. Ovo ja ne optužujem Andriju, Andrija je sam to priznao, on je rekao. Dobro, ali pogledajte sada hijerarhiju. Vulin ide kod Putina. Dobro. Dobija orden u Moskvi. Ja sam kod Putina video i sibirsku hasku. Dobro, ono je u zvaničnoj poseti. Dobro. A Vučić dobija najviše odlikovanje od Rusa. Objasnio sam šta su velika, šta mala odlikovanja. Tu. Spuštamo se niže. Kada smo govorili kako on to reguliše... Ponovite ovo poslednje, nisam čuo. Kada spuštamo se niže. Aha, dobro. Spuštamo se niže. Kad kažemo kako izgleda ta piramida medijsko-politička kod Aleksandra Vučića. Spomenuo sam generala Lazarevića. On je bio komandant Prištinskog korpusa. U rangu komandanta Užičkog korpusa. Tako je. On sada hvali Aleksandra Vučića. To je njegov stav. Komandant treće armije tada, Pavković, hvali Vulina, a hvalit će i Vučića ako se bude vratio u Srbiju. Vidite ovako. Evo da... Šiljivančanin, koji je odslužio, je član Srpske napredne stranke. Molim vas, nemojte sad da me bunite, sad morate da stanete. Dakle, svi koji su... Šta smo pomenuli Pavkovića?
O Pavkoviću sam napisao u knjizi koja je objavljena 2009. godine, citiram: "Ti koji si mogao da budeš danas na mesto Karađorđa, nisi ispuštio onaj helikopter, imao si dva miga pod komandu i truni tamo po tim zatvorima." Samo zato što nije pogodio vojničkog helikopter u kome je bio Milošević. Tako je. Da ga ubije. Ne Milošević, nego predsednik Srbije. Zašto? Bivši. Ne, predsednik Srbije. Polako, vidjet ćete vi da sam ja u pravu. A drugo, vi pomenuste posle njega ovoga majora Šljivančanina. I on? Citiram: "Šljivančanina, iako se on trudi, mučenik, da to sakrije, citiram njegove reči. Kad je došao iz Haga, za mene i po mome Ramuš Haradina je veliki čovek i dobar kolega, dobar čovek, najbolja duša, on je melem." Bukvalno tako je govorio o njemu. Ja bili, kažem, bili su zajedno u Hagu, samo da gledalci... To mene ne interesuje, da, što su oni zajedno... Znaju, ne... Kakve veze ima što su bili u Hagu? Ne, kakav utisak Šljivančanin stekao o njemu u kad Hagu? Kad nije mogao da provali onakvu bitangu, znači po Lombrozu, po studiji koju je Lombroz uradio, Ramuš Haradina, kad ga pogledaš, može da obuče najkvalitetnije odelo ili da bude goni kriminalac. Znači, po onom, po crtama lica, po... To je klasična bitanga. On njega hvali i onda mu je Vučić obećao da će on tamo imati neku beneficiju, a drugo, da vas podsjetim, i ono što sam nedavno, ne znam u kojoj emisiji, ali to stoji, to je zapisano, veliki problem je nas Srba, što i dalje komunisti ovde pokušavaju da se rehabilituju i trude se da budu bitan faktor. On i danas se nada, mislim na Šljivančanina, da će Jugoslavija da se ponovo reformiše, a da ga obradujem. Čovek koji mi se predstavio kao njegov bratostrica Šljivančanin, dolazio je da me vrbuje da učestvujem u državni udar u Crnoj Gori. Tako da, Šljivančaninu, o tebi znam sve ono što misliš da ne zna niko. O Vučiću nisam pričao sve što znam ni o Krasiću. O tom kad dođe vreme. Ovo sam sad samo u znak želje da dokažem mojoj porodici, mojoj deci i mojim unucima da se ne plašim, da odbranim sebe od lažne optužbe iznošeći nešto što može glavu da mi odnese. Glava nije najskuplje što može čoveku da ode u životu. Ako pre glave ode ponos i obraz, glava i ništa ne vredi. Te prema tome, Aleksandar Vučić sa njegovih 6 generala i pukovnika će odgovoriti na ovo pitanje ili će reći Slavko je Vucibatina. Kad on kaže ponovo Slavko je Vucibatina, ja ću ponovo moje podatke da izvadim, a kad me ubiju kao što su pokušali kad su me otrovali, pa sam 3 meseca bio, znači nisam mogao da ustanem, ja sam bio nesposoban čašu vode da uzmem, i kada sam posle 3 meseca stao na noge, kad sam pokušao slučaj da prijavim policiji, nisu hteli da prime prijavu. Od tad sam dobio karcinom, kao što vidite. Prema tome, neka stegne kajš na zadnju rupu. Od njega žao mi je samo jedno, kad je Aleksandar Vučić, što me nije uvredio 99. On bi danas bio miran ko jagnje. On danas bi išao na pijacu, ujutro vraćao bi se s pijaci. On ne bi ton povisio ni na koga više. On je našao da me napadne kada, za malo da zaboravim, kada njega i Ivicu Dačića čuvaju neki... Kako se zove ovi ljudi što idu pečalbari, jel tako, što rade po drugim gradovima? On je napravio od službe bezbednosti pečalbare. Kako? Kako lepo. Pitajte Dačiće koga čuva. Samo ako je greškom neki Srbijanac ili neki Lala. Ljudi iz Bijelog Polja, iz okoline. Pitajte, kako znam Dačiću? Pa znam. Bolji sam obaveštajac od tebe. Isti je slučaj i sa Vučićem. Zašto srpska policija tuče studente po Novom Sadu? Zašto policija srpska ćuti kada neka bitanga, neki razbojnik tuče neku našu sestru tamo u nekoj firmi u Leskovci, u Juri? Umesto da uzmemo, da ga razapnemo, da ga vezemo za džipove, da ga otkinemo na pola. On je napao srpsku majku, srpsku ćerku, srpsku sestru. I mi ćutimo ko devojčice, plašimo se Vučićevih pečalbara. Vi, Vucibatine, koji niste rođeni u Srbiji, a radite po obaveštajno-bezbednosnim službama, kada bude došao trenutak, ako budem živ,
dozvolit ću vam da odete iz Srbije isto onako kao što je komandant Ratko Mladić ispratio neke koji su došli, predstavili se da su članovi neke tamo vojske, para, znači u Donji Veš samo, gaće im ostaju samo zato što su Srbi, inače bi bili skinuti goli. To važi i za ove. A da znaju Srbi, zašto se bezdušno tuče student koji sedi u parku ispred Skupštine? Pa zato što taj koji ga tuče ne smatra ga svojim građaninom, on ga smatra predmetom obrade. Zašto? Zato što u službama bezbednosti u Srbiji može da se zaposli i Srbijanac i Lala, samo pod jednim uslovom. Znate koji je to uslov? Da čujemo. Da nije zainteresovan nijedan iz Crne Gore, nijedan iz Makedonije, nijedan iz Hrvatske, nijedan iz Bosne i Hercegovine. Ako ima zainteresovanih, otud Srbin otpada. Šta ćemo sad? Što me ne nazovu lažovom? A jedan od takvih, svi oni kad završe i kad uzmu penziju, oni odu pa pljuju po Srbiji. Jedan od takvih je i Rodoljub Milović, koji je bio general, koji glumi ovde strah i trepet. Pa mogo sam da ga nosim kao sat, nije smeo da zucne. Kad sam ja otvarao vrata ministra laktom, jer sam možda bio zauzet, on nije smeo da dođe u zgradu 101 u Kneza Miloša. I oni su odlučili da Slavka Nikića proglase kriminalcom, pa se utrkuju ko će da kaže, a ja sam morao da budem serviran šiptarskim bandama, zato sam ih pomenuo imenom, kao takav da bi mogao da uđem. I neka mi kažu ko od njih nije uhapšen. Neka kažu bitange ko je prvi hapsio zbog 2 kg heroina Dušana Spasovića, Mileta Vukovića, nekog Pejovića i ostale. Pa akcija koju sam vodio ja. Dobro. Pauza ovde, a onda završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji, moj večerašnji gost Slavko Nikić. Kažete da je UNMIK podigao optužnicu protiv vas. Tako je. A sada prištinske vlasti podižu optužnicu protiv Milana Radojičića zbog Banjske. Nemojte da me poredite sa njim, ne želim to, to je uvreda za mene. E sada, bila uvreda ili ne, nalazite se obojica na listi gde ova vlast može da trguje koga će dati i koga neće dati. Dobro. Hoće li neko završiti na Kosovo i Metohiji da mu se sudi ili ćete obojica biti ovde u Srbiji, odnosno svi koji su optuženi da budu u Srbiji, odnosno želim vas da pitam, šta vi mislite, šta se desilo u Banjskoj, čija je to krivica i kakve će to posledice imati po zvanični Beograd? Koje ste prethodno postavili. Ukoliko meni moja država, kao kad su došli za oružje, ponašaću se, neka provere kod patrole, ponudio sam im i piće, dao oružje, dao oružne listove, otišli su. Neka dođe zvanični organ države Srbije i neka mi da poziv da me traži i da je država Srbija saglasna da ja idem u Prištinu, da se prijavim prištinskim organima, tog dana ću da odem. Jeste zadovoljni sa odgovorom? To ne sme da uradi Radojičić, je čovek koji je napravio milion za par meseci. Nemojte me porediti, Radojičića traže zbog toga što je Srbiju u crno zavio i on i Banjska. Šta je to bilo? Klasična, znači klasična sabotaža, klasična, znači tu je napravljen alibi da niko nema pravo u budućnosti ni mogućnost da brani Kosovo na pravi način. Jer je neko hteo da svet upozna sa time ko su Srbi. To je nastavak Račka. I Račak kad objašnjavamo, pa kada se branimo, nije bio zločin nad Albancima, tačno. Ali neka kažu nad kim je bio zločin. Zločin nad Srbima, zašto? Zato što neki izdajnik je naredio da se povuče policija i da ostavi mogućnost da naprave sve ono što su napravili. Goran Radosavljević Guri, lično sam ga prozvao, nikad nije smeo da odgovori. Prestao sam da komuniciram s njim kad je u kamere rekao, ne sećam se ko mi je to naredio. Izvršio si naređenje u vreme rata o povlačenju tvoje jedinice
ta akcija je izazvala bombardovanje tvoje države i ti se ne sjećaš ko ti je dao na rezijenu. A to je rekao u emisiji RTS-a, odnosno u seriji koju je RTS snimao povodom dešavanja u Raču. I ja to treba da mu verujem, jel da? Verovali on može ne? To da kaže jer o Kosovu on zna isto koliko i Krstić i onaj mali Petković nemaju pojma. A jel verujete Aleksandru Vučiću kada kaže da država Srbija nije ni organizovala, ni finansirala, ni podržavala jedinicu koja je prešla administrativnu liniju i našla se na toj teritoriji? Možemo to da raščivijemo drugačije. Ja smatram da donekle poznajem tu oblast. Da imate u vidu, služba policijska je organizovana tako da je najniža instanca sektorska služba, ono po selima, kancelarica, mala, nekoliko policajaca. Oni su zaduženi da vode računa u svakoj stopi teritorije na kojoj su oni. Jedan bicikl ako stigne u toku dana, ujutro komandir ima to na sto. Što znači, ono da je kolona džipova natovarena eksplozivima iz Tuzle, prošla kroz Srbiju, pa ušla na Kosovo, to oni mogu da pričaju mentalno, ajde, ne mentalno, već neupućenim ljudima i neobrazovanim ljudima. Ova akcija, znači slušajte me dobro sad vi iz službe, ova akcija koja je odrađena, da je Vučić iole imao pameti, a nije. Čim se desila ta akcija? Morao je da uhapsi ministra odbrane, ministra policije i direktora BIA istog sekunda. Ako nisu lično umešani, odmah ćemo reći na nižem nivou Kosu. To su prva tri čoveka koje je trebalo lišiti slobode. Mi ne treba da raspravljamo da li je znao neko drugi, jer je Banjska po našem ustavu deo Srbije. Naše službe su odgovorne. Šta se dešava? Ko je sledeći za hapšenje? Koja su mesta kroz koje je prošao konvoj džipova sa municijom i naoružanjem od Tuzle do granice sa Kosovom? Kroz koja mesta su oni morali da prođu? Centralne Srbije. U tim mestima odma načelnika SUP-a, šefa BIA, načelnik SUP, šef BIA, direktor, te rukovodioce loka, odma u fioku. Oni će ti reći. Ali znate li, jer njima postaviti samo jedno pitanje, kako je moguće pitati načelnika saobraćaja tamo nekog opštinskog mesta? Kako je moguće da konvoj prođe pun naoružanja u više navrata, tako su oni izneli, i da se nikada slučajno, makar nije desilo, da neko od tvojih policajaca makar jednog zaustavi? Kako je moguće? Moguće samo pod jednim uslovom. Nikad nisu prošli. Slušajte me, Dikiću, ja danas vas ne vidim kao Dikića, iako vas cenim. Ja vas vidim kao čoveka koji je na mestu možda sveštenika kome se ispovedam. Govorim toliko pošteno i toliko istinu da nemam reči da vam opišem i zato ću vam reći sad i ovo. U ovo su umešane naša bezbednosna struktura, bezbednosna obaveštajna i prištinska uz logističku podršku Zapada. Kraj. Obrazložite. Kako? Prvo, motiv. Drugo, motiv. Dokazi za to. I treće... Motiv, da se Šiptarima olakša situacija da što pre uđu na sever Kosova, što se desilo posle toga. Dobro. Ali to sam rekao i na dan kad se to desilo. Ima, kod vas ima intervju. Vi ste vodili... Dokaz mi. Koordinacije. Tako, znači, rekao sam da bi samo Kosovo imalo interes. To nemojte da smetnemo s uma. Ovo su i srpske i šiptarske vlasti radile za interes Kosova. Kad to kažete, mislite dubinski do vrha, svi su znali, ne repovi službi, ne može to rep, dobro, ne delovi službe, repovi službe, nego vrh. Repovi službe mogu da odnesu u kući jedan automat kao što je ova bitanga od potpukovnika čiji je sin ubio ove... U Duboni. Jeste. To je taj najniži nivo. Ovo, evo da vam pomognem, ja vidim vi ste oprezni, ne želite ni mene da dovedete u opasnost, nemojte me čuvati, nemam potrebe da se čuvam. Ovo je morao da zna direktor BIA, direktor VOA i direktor VBA, tačka, nema dalje. Ajmo na poligraf na četvorica, da vidite ko je kriv. A... I onda ti ljudi traže poštovanje naše. Ali, okej, okay. Da li je isplanirano da se desi
ovako kao što se desilo ili je bila neka provala pa je akcija zapala u ćorsokak, jer postoji teza da su oni poslati tamo da dignu Srbe na oružje, da proteraju Albance sa dugim cevima južno od Ibra i da se tu zaustave. Ako dođe do eskalacije sukoba, da naša vojska krene i uđe, to je teza, kažem koja je teza, ali da već na prvom koraku su provaljeni, jake kosovske snage su ih opkolile i u saradnju sa KFOR-om ostavile im izlaz da se bez većih žrtava, uslovno rečeno... Kako ste govorili sebi lepo? Ovde su pravi heroji, oni što su izginuli, oni što su preživjeli, učestvovali u akciji, najniži nivo onaj, oni vojnici klasični, i oni su žrtvovani unapred od strane naših službi obaveštajno-bezbedonosnih. Naše bitange sa generalskim činovima danas, verovatno, su prodali Srbe koji su izginuli tamo da bi se dodvorili nekom koga znaju ili koga ne znaju. Zašto je Vučić toliko blagonaklon prema njima? To mi je vrlo čudnovato. Ne mogu da verujem da on, čovjek koji zna sve, jedino ne zna kako je moguće bilo da se ta akcija... Niko nije znao da se akcija sprema. Ovog načelnika generalštaba, istog sekunda, sad, kad bi mi čovjek ponudio da mi pokloni pola Srbije ili njega da demobilišem, ja bi samo da njega demobilišem i da se vratim ponovo u moju kuću, da živim kao što sam živo, jer kada jedan čovjek tog nivoa ćuti o tolikoj šteti koja je tom akcijom napravljena njegovom narodu, njegovoj vojsci, pa to je katastrofa. Pa to je šizofrenije kompliment za njega. On je normalan. Kako je moguće da svi ovde kažu, vi kažete to je kao bilo pripremljeno da bude ozbiljna akcija. Pa vi to ozbiljno kažete? Ne, ne kao ozbiljna akcija, nego kaže nam šta je bio možda cilj. Znači neki oružani ustanak, proterivanje dugih cevi južno od Ibra i eventualno neka vrsta zamrznutog konflikta. Ste vi bili dole? Bio sam 19. Dobro, nije bitno, bili ste. Jer vi znate, jedan naoružani čovjek da se pojavi, kakva ovlašćenja imaju međunarodne snage? Pa dobro, bilo je naoružanih ljudi 10. i 11. Gde je letelica iznad njih? To se odmah čisti, neutrališe sve. Nego je nekome trebalo da se Srbija predstavi međunarodnoj zajednici kao država koja baštini terorizam za ostvarivanje političkih ciljeva i u tome su vrlo uspeli. Mi smo sad teroristi na celoj planeti. Ako neko ne zna gde je Srbija, oni kažu to je ono tamo, zna gde je grupa od 20-30 ljudi napravila teroristički akt i ubili policajca. Sada se ulica koja vodi do manastira Banjska zove po tom Šiptaru. Bunjaku, valjda, kako li se preziva. Zamislite vi do čega smo mi došli. Drugo, nemoguće je da ozbiljni ljudi planiraju takvu akciju. Dikiću, ja nikad u životu, mi smo planirali, ja sam učestvovao i bio za ovakvim stolom sa ljudima gde se planirala akcija neuporedivo manja. To se do detalja sve isplanira. Pa ako idemo na 10 ljudi za koje pretpostavimo da je naoružano u nekom redovnom postupku, ako treba mi povedemo i 50 u varijanti da nam drže leđa ako ovi pruže otpor. Krene neko u napad sa 34 poluobučenih ljudi na vojsku međunarodnu i ove bandite kosovske koji su se lepo naoružali. To je priča za malu decu, da ja odgovorim vama. Znači, srpski narod mora da zna u Banjskoj i one izginule i preživele. Radojičić sam u prvoj emisiji stavljao zajedno sa žrtvovanima. On se sam stavio na stranu ovih koji su sve to organizovali. Radojičić treba da zna da duguje krv ovima dole. Krv će biti namirena pre ili kasnije. On zna to. To je njemu jasno. Šta kad kažete ovima dole, na koga konkretno mislite? Mislim na Srbe koji su izginuli. Zašto su njihova deca danas bez očeva? Zato što je neko hteo da se šiljibiči i da glumi otpisane tamo. Pa to tako se ne radi. Da se radila ozbiljna akcija, bilo bi ubačeno 100 ljudi
u civilu, vremeno, infiltrirano, naoružano, pripremljeno, da 100 ljudi za koje ne zna niko naprave haos. Oni napravili četu vojnika ili bataljon, pa to bi i kafe kuvarica iz bilo kog doma vojske znala da je budalaština. Oni nas i dalje ubeđuju, slušam i mog velikog prijatelja, onog advokata Petronijevića, neka se primiri da ne povadim neke papire ja. Nek se primiri i neka ne izigrava velikog katolika od pape, da ga podsjetim ko je nosio čuveni plamen iz Moskve. Neka ćuti i neka radi onaj posao za koji je plaćen, to mu je najbolji posao. Nemoj da dira Kosovo i nemoj da brani on Kosovo. Pristajem da svaki sudija koji je dole radio kao sudija, bio na ispomoć, bude čovjek koga će svaki Srbin s Kosova poštovati, kad odgovori na pitanje da li je ikada išta uzao od Albanca što se može podvesti pod mito. Ne aludiram sad na Petronijevića. Da imate, to važi za sve pravilo. Znači, samo da bude kao pravilo. Mi Srbi na prostoru Kosova i Metohije krv smo pljuvali dok su Srbi koji su dolazili, pojedini, ne svi, iz Beograda na visokim položajima štitili Šiptare koji su nam držali cipelu u usta. Znaju ljudi da ja govorim istinu. Znaju šta se desilo Kosti Bulatoviću. Znaju da je Veljko Odalović na svaku demonstraciju gde smo se mi pobunili dolazio ruku pod ruku da nas smiruje sa Azemom Vlasijem i sa Momom Trajkovićem. Sve Srbi iz Šinjela Fadilja Hođe. Dobro, ajmo sada ovako. Dva pitanja. Posle Banjske na severu Kosova, dakle, je gore nego u centralnom Kosovu. Da. Hvataju ih kao zečeve. Reč koju je izrekao čovek na sastanku, mislim da je bila reč Raška, kasarna, postrojena žandarmerija, kažu Vučiću, hapsiće nas kao zečeve ako dignemo barikade. Digli su barikade, bila je Banjska, hapse ih kao zečeve. I opet nikom ništa. Šta vi mene tu pitate kad ste dali i odgovor? To me interesuje. Šta je pitanje? Nikom ništa. Zašto nikom? Pa to se zove izdaja. Ništa na severu, ništa ni u Beogradu. Ali ja sam rekao kad sam došao u konflikt sa... Gadi mi se da mu ime pomenem. Mogu da preskočim ime, znate s kim sam se posvađao na Pinku. Stvarno mi se gadi, ne bi volio da se uneredim. Znači, ja vidim iz njegovi... Ali ću citirati njegove reči u vašem prisustvu ovde. Pa ću se vratiti na ono što sam mu rekao tamo u studiju. Pitao sam ga kako te nije sramota i kako vas sve nije sramota, to je bilo pre nekoliko godina, da ovoliko lažete Srbe sa prostora Kosova i Metohije. Toga pitam kad smo gostovali Đurović, on i ja u vašoj emisiji. Odgovaram i citiram to bezvredno stvorenje. Kaže, pa ti znaš kakva je budala moj predsjednik Vučić. Nisam lud da ostanem bez posla zato što ću da se pobunim da nešto nije. Ja radim i slušam. Znači, za njega je bilo važnije njegovo radno mesto nego životi Srba na prostoru Kosova i Metohije. On je čuvao samo svoje radno mesto. E, zbog toga kad smo se našli u Pinku i kad je on stavio onu pačarvu preko usta da bi me uvredio, u stvari njega su obaveštajci naučili. Slavko je dovoljno iskusan. On će po faci da vidi da ti nešto spremaš. Nego stavi ti, niko više nije nosio maske, stavi ti masku kao fantomku. Samo su mu se oči vidjele i on moj komentar naziva budalaštinom. Tad sam rekao njemu, svi vi koji na muci Srba pravite kapital i pravite profit, ste izdajnici na čelo sa Aleksandrom Vučićem. To mislim i danas, posle sve Golgote u trajanju od 4 godine koju sam preživao, a preživao sam ozbiljnu Golgotu, koja velika verovatno će se završiti tako kako će se završiti, ali predaje nema. Ajmo zadnje pitanje. Došlo je do sastanka Srba sa Kosova i Metohije sa mnogobrojnim organizacijama ovde u Srbiji. Vi imate organizaciju Udruženje srpskih veterana i dobrovoljaca i vaše ime se vezuje i za dobrovoljce i za Kosovo i Metohiju. Taj sastanak je bio, mislim, u hotelu M, bio je radni sastanak. Pratio sam. Ste imali poziv, šta mislite o tome, imali nekog političkog izlaza ili je Kosovo opet
Svaki, sredstvo za manipulaciju. Cenim taj skup, cenim one ljude, sve ono dobro, smeo bih čak da kažem da je namera bila iskrena. Ali kada od glavnog govornika čujem rečenicu koja kaže mi ćemo se protiv Aleksandra Vučića i vlasti koja je izdala, ja samo njih citiram, ne optužujem Aleksandra u ovom trenutku za to, kaže koja je izdala Kosovo i Metohiju boriti svim legitimnim sredstvima. Ekser metalni, zakovan čeličnim čekićem u hrastovu dasku, hoće da izvuku gumenim kleštima, ne biva. Kad budem čuo nekog od njih koji kaže koristit ćemo sva sredstva koja je Aleksandar Vučić koristio prilikom dolaska na vlast i koja koristi za opstanak na vlasti, da bi ga srušili, ja se pojavljujem sa srpskim veteranima i dobrovoljcima i objavljujem, ja kao Slavko Nikić koji nosi istu onu značku sa brojem 001, evo neka snime, pozivam sve srpske veterane i dobrovoljce da se spremite. Tražili ste to od mene u više navrata, svi se spremite, jer mora da shvatite, mi smo ostavljeni na cedilo. To dokazuje ono prebijanje studenata ispred Skupštine koji sede na klupi, biju ih neki pečalbari policajci, prebijanje studenata u Novom Sadu, šamaranje devojke od strane neke bitange koji je fantomkom zaštićen. Volao bi ta bitanka da dođe pod komandu Slavka Nikića pa da vidi kako se od bitange pretvara pamuk. A morate da znate, morate da se odazovete, jer su počeli da nam bukvalno obeščašćuju ono što je bila svetinja uvek od Srba, a to su žene, majke i sestre, neka belosvetska vucibatina. Kad, ako budem uspeo dovoljno dobro da se organizujem, lično ću mu oduzeti život na vojnički način tome koji je srpske žene gađao stolicama po kancelariji. A onda Aleksandar Vučić i ti bednici koje sam ja hapsio, koji se danas predstavljaju da su veliki bezbednjaci, hapsio sam i zbog toga što su krali iz prodavnica u vreme rata, nek dođu da me hapse. Inače, ukoliko mi ne zaštitimo pre svega naše majke, pa onda studente, mi ne treba da živimo. A da vas podsjetim, i Tito je čovek koji je vladao neprekosnoveno, jedini koji se povukao ispred, odnosno ispred studenata se samo povukao. Kogod drugi se njemu isprečio, završio na Golom otoku. Studenti kad su se pobunili, on nije dao da se nastavi tortura na studentima, on je zaštitio studente. Valjda mi vredimo toliko da zaštitimo naše majke, naše sestre, znači ono najrođenije, ono što je najsvetije, ono što produžava ovu vrstu. Ja vas molim, kompletnu odgovornost preuzimam na sebe, da nađemo čoveka koji je napao žene u Juri, pa taj iz Jure komu je obećao da ovde žive robovi, on će da ga zaštiti. Dobro, sad ste rekli da će veterani reagovati. Ja sam ih zamolio da se mobilišu, da se pripreme. A poziv sa ovog skupa bio je da će se načiniti platforma koja će podržati sve stranke i organizacije, članovi Proglasa su bili i članovi organizacije Otadžbina i parlamentarne stranke i neparlamentarne stranke. Da se bore ako je moguće samo zakonskim sredstvima da mi Vučića kritikujemo. Vi mislite da je to bezuspešno? Ja mislim treba da bude makar jedan od nas hrabar, makar onoliko koliko je Vučić sam. Ako ga nije bilo strah da uradi Sava Malu, ako ga nije bilo strah da štiti Banjsku, ako ga nije bilo strah da izda jezero Gazivode, ako ga nije bilo strah da izda tablice, ako ga nije bilo strah da izda lične karte, ako ga sve to nije bilo strah, pa ljudi, imali neko da mu parira da kaže, on je upotrebljavao bandite, lopove i kriminalce od kojih neke lično poznajem, lično ih poznajem, on njih štiti da bi dobijali naređenja preko njegovih čauša po policiji da tuku nezaštićene građane, da ih ucenjuju. Molim srpske veterane i dobrovoljce da se spremite da zaštitimo nezaštićenu državu. A policija će Aleksandra Vučića braniti tačno onoliko koliko je branila Slobodana Miloševića kad je
došao u nemilost. Pobegli su svi glavom bez obzira. Nikoga nije bilo, da ne misle oni. Veliki političari koji su došli tu pa se ponovo pojavljaju. Znam tačno ko nije hteo na telefon da mu se javi. A Slobodan bi danas bio živ da nije imao jednog Zorana Anđelkovića koji prikriva imena i prezimena dezertera na prostoru Kosova i Metohije, ili da nije imao ovu ministarku zdravlja koja daje, kako se zvaše, Slavice Đukić Dejanović, je li tako? Ona ne sme da kaže šta je urađeno u nekom krivičnom delu za koje budala vidi da je krivično delo, nego to pokušava da amortizuje, a to je neki slučaj koji se desio pored ostalih i nešto što se desilo u Sandžaku gdje je jedna mlada trudnica ostala bez posla i tako dalje. Ali ima toga dosta. Da nije Slobo imao tako prevrtljive ljude, mene to jedino teši, on bi možda i danas bio u Srbiji. Možda bi mu bilo i suđeno ovde, ne znam, ali bi bio tu, bio bi živ sigurno. Ali Zoran Anđelković Baki, nisam ja to čuo na pijaci da mi je neko pričao. Sedimo pokojni, s Kosova on je pokrenuo, nije ni bitno. Setit ću se njegovog imena. Zoran Anđelković je ja kod Zorana Anđelkovića u lokalu. I on kaže, ja sam 1999. godine tražio hapšenje Gorana Radosavljevića Šumadinca zbog nečega što su ljudi pod njegovom komandom radili. Kad ja tražim od njega da to javno kaže, on tih dana dobije mesto direktora pošte. Ja ga opet podsjećam, imam spisak poternice koju je potpisao za dezertere s Kosova. Prvi na spisku je inicijali M.P. Zorane, ako si Srbin, ti si sad srpski radikal, ne znam šta je on, Srpska napredna stranka. Prešao iz SPS-a. Pa on je ništa bio i ništa ostao, da je ozbiljan, on bi rekao, ja nosim pečat poslednjeg predsjednika izvršnog veća, srpskog, na prostoru Kosova i Metohije. Ne želim da prikrivam izdajnike i bitange koji su okrnili obraz Srbiji. Izdiktirao bi ta imena i stvar bi bila čista. Njega više interesuje da uzme neki dinar kao penzioner, da bude i direktor pošte, pošto je inače stručan za sve, znam mu i nadimak iz Varavarina, ali nećemo sad o tome, nećemo na taj nivo da se spuštamo. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Puno hvala i vama. Šta da vam kažem, nadam se da ćemo se vidjeti ponovo i nadam se da će sve proteći kako treba. Kako god da protekne, to je želja Boga moje, da kažem samo slava Bogu. Hvala vam puno na dolasku. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju, gledali ste najnovije izdanje Bez ustručavanja. Bez ustručavanja.